Uyanalım bir kalp güzel değil. Yapışma kalbi. Da je želiš? Ne. Dobiješ 2000 dinara. A da mi dopustiš da ti lupim 3 jajeta u glavu. Zašto želiš da uradiš? Znaš šta? Aj, ipak mi neću. Davaj pare. Davaj pare. Dogovor, dogovor. Meni si razbio 3 jajeta u glavu, daj pare. Ja sam rekao ja te razbijem 3 jajeta u glavu. Ne, ne, razbije. Da mi se razbije 3... Daj pare. Daj mi pare ili ću obesat kosu sa tvojim jastukom. Možda to ćeš upući s tim jajima. U glavu ću ti uzeti moju kosu. Evo ti. Sad ću pocijepo. Šta ti sad gledaš? Kupit ću sve satkiše i tvoje omljene sokove. I sve za 2000 dinara. I sve ću pred tom, zaključit ću sobu i ješću pred tom sve, to ću pojesti na silu. Maj, maj. Alo bre, gdje kulturno, šta vam tu... O, o, ženo. Ženo, nemoj ovo ispod pojasa da me vataš. Ženo. Najlakše zarađene pare ikada. Imam kosu puno vitamina i belančevina i 2000 dinara da se počistim. Ajde molim vas. Nemam ti se svađati. Nema sam jeca uradila. Evo jeca neko odluči. Jeca šta sam uradila? Ajde daj mi ja ću da odlučim. Uzela sam 3 jajeta. Spakovali smo stvari u kola. When I see you again, oh, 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 oh. Neće ti ići nigde. Au, fuj! Ja im ovom ne, možeš da ih ide! Sin pravi trajan. Ne, ovo ide! Ne, ja, pusti! A slavit ću mi nokte. Ne, ne! A što ja mučem tebe ka meni? Goco, idi u BG sa pjucom. Ja neću moći. Više sile me drže. Tačnije niže, pošto me drži za nogu. Don't let go, Jack. Jack, don't let go. Ah! Ah! Dačo, brat. Sve. Ja malo upisat ću. Ne želeš da nosiš milion subscribera na svom srcu. Neš ti ići nigde, je ti jasno? Možeš da se podigu noge, brat? Ne znam. Ne znam. Ne znam. Ej, alo, ljudi. Zaista. Znači idemo sad za BG i nemam da se niko nije izašao da se pozdravi s nama.
ko je stvarno jedini ostao da me pozdravi. Šta si ja tebi rekla? Au da, jec, ide sam. Ajde, uskači. Jurila, stani! Mušić, molim! Iskreno, ti ću mi hvatit najviše. O, šalim se! Doćemo mi brzo. Kako ćeš mi hvatiti? Oh my god, meni je skrijela suza. Stvarno. Ajoj, ajde vidimo se. Ćao. Slušat ćemo tužne pesme od Tetešića to. Ono što je naporno. Šalim se. Jeco, ne mogu da te ostavim. Ajde s nama u BG, ajde uskače. Ajde. Goodbye everybody, I've got a little hope. Ciao. Can you leave me behind and face the truth? Oh my god, she's desil. Slava na pola. Ovo ću jesti. Ne postoji osoba koja više mrzi da ide dva po do kola. Okay. Stavio sam sve rančeve. Yes. Sve sam ponao, znači... Nije ovo za glavio se, ja nemoj iš duranja. Krv mi se vraća. Jej, 200.000 subscribera! Nismo spremali kao specijal. Kao kažem, osjeća se zahvalno. Hvala mi li stvarno na 200.000. Puno znači, iako smo na drugom kanalu već stigli milion, opet drago mi je da je puno ljudi zapratilo i ovaj kanal. I da ima čak i nekih novih ljudi koji nisu ni pre pratili. I uglavnom... Šta je uglavnom? Htjela sam neko da se odužim vama, ne znam kako, nadam se da je hvala dovoljno. Međutim, javio mi se jedan od pratilaca, kaže on, izbacuje knjigu. Pitao me je pošto bi ja njemu radio dizajn. Razmišljam se u sebi, ne imaš ti te pare. Prva knjiga i tek je početnik, ima še... Nije kofornija. Da, i mladi, mislim da imaš 16 godina, čega da provjerim. Ja se slučaj da mu to odradim za džabe, to je kao eto. Ne znam, zato što me dugo me gleda, pa kao idemo se odužima i zanimljivo mi je to zato što neko ko je mlad pokušao nešto od života, pa ajmo da mu pomognem. Koliko mi je čapatio kao da ti... Znaš koliko bi se odubio, koliko hoćeš da menjaš stvari, koliko bi to dugo trajalo, da li bi morao čitam cijelu tvoju knjigu. To spitam ja, ne znam. Tela sti, tela sti. To si sve tri uradio ti. Tri kao skice, ovo nije gotovo ništa. Wow, kako si lijepo uradio. Ovo da... To je pesma koju slušam, to nisam ja radio. David Sinjače zovem. Poslao mi je tu kao isčak iz knjige, ne moraš snimati. Neka mračan tekst, lik mršav, nizak, kao nešto baš ono depresivno, tamno, neko prošenje se spominje, svašta tužno, ja sve tako i pravio te stvari. Ja sam imao kao tri pristupa, ovaj, osmis kao haha, ja sam klijent s kojim nemam para, onda sam gledao sad imao neke papuče i tako, ne znam što. Ovo je kao ne znam brate, kao neki džao brate, isto dete. To je to. I ovo je kao on prosi. Iskreno, meni su ovo najviše sviđa. A kao? Meni se to najviše sviđa. Odakle si ukrao tu ideju, priznaj. Pošto ne znam da crtam ruke, to sam ukrao. Ruke, ne znam. Ali imam to. Ja nisam jedini koji ne zna crta ruke, znači ne zajeme. Ja nisam jedina osoba koja ne zna crta ruke. Šta? Ja znam crta ruke. Ne znaš? Znam. Da vidim. Evo ga. Oh my god. Treba da ga ostaviš. Ne znam crtat ruke, vrate, ne znam, ne zanima me. To onako nije baš najbolji ispao. Nije dobro, priznajem da nije dobro, ali ovo je samo skica. Zato sam poslao tri pa da ovo možda izabere. Šta izabere? A malo je falo da vam stavimo ovo. Trebamo sam onako napraviti, brate, ono, meme cover, realno, brate. Da vidim ako ovo, posmo brate, iskreno kupio bi jednače, ono, ne znam da li je mali Rick, neki Rick, ili kao mali Rick, ono, raaa, kao kad ričeš. Ili je mali Rick kao iz Rick and Morty-a, kao Rick se zove. Krik, ali Rick. Pa nije viš da je veliko R. To sam ja stavio. Šreka moram baciti. Ne, moram. Kako nam je lijepo svjetlo, ljudi, vidite, imamo novu lampu. Ili izgledam deep fried, ja sada. Da. Okrenim ja kada vidite. Izgledam ko zagorili krompir iz Rirne, kao. Ja sam krompir Rirni. E, da, stigli smo u BG. Wow, nismo skontali. Ovo stvari silost, to nije četka zgrada. Šta ćemo sada? Šta rade ljudi kad završi dizajn? Sad samo čekam da mi... Kako se zove? Davor? Ne.
David, čekao se zove. A, loš si meni, no znaš. Kako se zove lik, bre? David. Sad samo čeka da mi David. Ili da... Čak glu, brat. Nije David. Jeste. Jeste. Molim neki hrani ženika. Jesu kobasice i šunke. Što ga kureš? O, broma. Što ga kureš to? To je moj mozak, menja brzina.